Šta misliš, kako vidiš kocke, to sad baš svi rade? Pa mislim, verujem da je teško odbiti toliki novac. Kocka, ono, meni su se javili... ne mogu se prebaciti. A javili li ti se ovi... Kontrolu 1, sjedaj. Čuješ, Djemo? Da, javili su mi se još odavno, sad mi se više ne javljaju duže. Javili su mi se pre, ne znam, možda godinu dana. I kako se zove, velike su pare. Jel neka naša strana? Strana. Velike su pare, verujem da je ljudima teško da odbiju. Ja ne volim kocku, ja ne volim kladionice, ja to ne podnosim, jednostavno nisam za to. Mrzim aparate, mrzim klađenje na fudbal i ta sranja. Ja apsolutno jednostavno ne podržavam to i to je to. Ali opet kažem, to je i dalje odabir čoveka individua. Znači, svako ko hoće da se kocka, on izabere da ode da se kocka. Njega niko ne bije po ušima da ide da se kocka. I to je to. Treba mi redat. Tako da, ja sam u fazonu ono, ako ljudi reklamiraju kocku i sve, verujem da je teško odbiti takav novac. A sad ti sve, mislim, kladionice, realno. Pa da. Kladionice. Naša liga se zove, ono, znaš, kako se zove. Da. Ime kladionice. Pa da. Ali kao, mislim, ono, ja to ne podržavam i mislim da ljudi ne bi trebali da se kockaju. Ali kome ću da pričam, brate, mislim, ljudi se kockaju pa se kockaju. Pa da, sad sve, svuda i na svakom podcastu, svuda kladionice. Jebi ga, zato što imaju novce i mogu da podrže, da. Mogu da podrže, ljudima je to bitno za svoje projekte, podcast, brate, treba kamera, treba studio, treba ovo, treba ono, ako će to kladionice da financira, njemu je do jaja, razumeš. Tome što drži podcast. Čim ti si kladionice nabaci, može odmah i... Ali mnogima su zamerili, recimo, zameraju mnogim glumcima što su... Pa mislim, pazi, i to je skroz okej. Kao, brate, reklamiraš nešto što je realno destruktivno. Kladionice, dosta porodica, kako se zove, je najbalo zbog kladionice i sve, ali ja opet kažem, to su opet odluke ljudi ti koji se kockaju. Znači, niko tebe ništa ne može da natera u životu. Znači, i to je to. Aleksa, broski moj, preći se nazad. Evo ga lik dole. Mislim, i youtuber koji to promovišu, nije to neki sad proizvod kao da ima konkurenta pa da ti kažeš ovaj je bolji, ovaj je lošiji, ali ono... Nema, to je sve, svuda je tu sreća i to je to, mislim. Ma ja, mislim, nije to ni sreća. Nebitno je koju kladionicu promovišu, kako se zove, ide auto neki. Mislim, nema tu, hoću da kažem da nema influensa na ljude. A pazi, ima influensa možda ono na mlađu publiku i to... A šta znam, brate. Iskreno, to je baš ono tema... Ja ne volim da pričam o kladionicama i ne volim da pričam, brate, o reklamiranju kladionica zato što me mnogo nerviraju ljudi koji idu u kladionice. Znači, ja ne volim to, ja nisam fan toga. To mi je baš retardirano. I kao... Jebi ga, znaš, ja znam dosta ljudi iz mog privatnog života, dosta ljudi znam koji su ono najebali zbog kladionice i sve, brate, zbog kockanja, ali na kraju, brate, sami su to odlučili, razumeš? I to je to, brate, šta ja sad tu da radim? Ono što ja mogu da radim jeste da ne reklamiram ono što ne podržavam, i to je to, i to radim trenutno, ne reklamiram, brate, to što ne podržavam i sve. Ali, znaš, ko sam ja, brate, da ja kažem nekome, što ti reklamiraš to, brate, to je loše po ljude. Znate, ljudi treba sami da prave odluke šta je za njih dobro i šta je loše i to je to.